minuta kasnije je stigao i Gordon. Gde je ekspres? Thomas mu je rekao za Jamesa. A evo i tvojih teretnih vagona. Gordon i njegov vozač su bili strašno ljuti. Čekaj da debeli kontrolor čuje za ovo. Umeđu vremenu je James beskrajno uživao. Kakav pametan plan pućkao je. Onda je ugledao debelog kontrolora. Neke su šale smešne, ali ne i ova, Jamese. Napravio si zbrku. Da, gospodine, rekao je James. Ostaćeš u svojoj garaži dok nam ne zatrebaš. Ostale lokomotive su zadirkivale Jamesa. Koli će danas da vuče ekspres? Upitao je Gordon. Mislim da ćeš ti, odgovorio je Henry. James mora da ostane u garaži zato što se glupavo poneo. James je bio tužan. Idućeg jutra se vratio na posao. Zdravo, zviždao je Thomas, drago mi je da te vidim. Žao mi je što sam te prešao, rekao je James. Jesu li to moji teretni vagoni? Da, odgovorio je Thomas, i njima je drago što si se vratio. James je otpućkao u luku sa svojim vozom sačinjenim od teretnih vagona. Ceo dan je vredno radio, gurao je i vukao vagone do njihovih mesta. Vreme je da krenemo kući, rekao je konačno vozač. Bez vagona i putnika, samo nas dvojica. Ali njegov vozač nije bio u pravu. Izvinite, rekao je čovek, imam sastanak sa gospodinom Cilindrom Šeširkom i ne smem da zakasnim. Mogu li da pođem sa vama? Naravno, odgovorio je Jamesov vozač. Onda je šapnuo Jamesu. Ovaj gospodin je inspektor železnice. James je bio zadivljen. Pošao je šinama najnežnije i najbrže što je mogao. Debeli kontrolor je čekao, a inspektor ga je toplo pozdravio. Ova lepa lokomotiva priredila mi je predivnu vožnju. Sigurno ste veoma ponosni na nju. Da, znate da jesam. Jamese, reći ću ti još jednom, ti stvarno jesi korisna lokomotiva.